sroka sve zajedno. Imaš tako malo. Ajmo vam. Ja. Velika mi glava, velika mi glava. Za srećan put, drugarici. Ajde, vidite. Drugarici, srećan ti put. Srećan put. Pozdravi nam Deutschland. Doću da vas dođem, da vas nađem tako nasmijane i lepe. Uvek. I pozitivne i da nastavimo da se družimo 100 godina. Tako, a ja bi ujedno poželila mojoj drugarici Micam srećan boravak na Zlatiboru i prijatno dane. A Miri ovaj odlazak u Holandiju njene čerke. Pa je skori odlazak. Skori odlazak, što pre odlazak. Ja. Lepo. Lepo druženje. Lepo druženje. Lep je dan, a mi samo uživamo i uživamo. I treba da se družimo. I da se družimo. I savjetujemo i druge da se lepo druže, da se ne mrze, da se vole. Ovako kao nas tri. I puno vas pozdravljamo, kogod nas prati od pratilaca, Dejan Čupa. Do Australije. Do Australije, pozdrav svima. Širom cijela Amerika, Nemačka, Holandija i sve ostale zemlje. Pozdrav. Pozdrav, ljubimo vas. Ćao. Pozdrav za sve prijatelje i pratioce naše. Pratioce naše širom i sveta i do Australije. Prijatno, ljubimo vas. Pozdrav od crnke od srce. I dve plavuše. I dve plavuše. Ljubimo vas. Ćao. Imamo